Veliki pozdrav svim pratiocima mog YouTube kanala. Naravno, na početku da vas pozovem da zapratite ovaj YouTube kanal, takođe da lajkujete ovaj video, da ga podelite kako kod sebe na društvenim mrežama koje imate, tako i svojim kontaktima, kako biste pomogli da dopre do što većeg broja ljudi zbog blokade ozbiljne kojom je izložen moj YouTube kanal i na sve načine se trude da što manje ljudi bude u prilici da čuje ono što ja govorim. Takođe, u opisu ovoga videa i u prvom komentaru možete naći moj rezervni YouTube kanal, kao i naloge na drugim društvenim mrežama koje posjedujem, da možete da zapratite i da takođe i tu imate informacija i podržite moj rad. Pre nego što krenem da se bavim ovom temom koju sam vam obećao, i ova misija će, nažalost, morati duže da traje, teo bih da se osvrnem na nešto što se dešavalo posle ove moje posljednje emisije. Kao što znate, da sam obradio temu aktualno oko Bus Plusa i baš kao što sam i predvideo, sve se odvija po onome što je rečeno u toj mojoj emisiji. U sredu je kod Jugoslava Ćosića gostovao gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić i Jugoslav Ćosić ga je napao, pa ko da je on bre većinski vlasnik Bus Plusa. Krenuo je na Šapića. Ja mislim da ni Neša Roming ni Sava Terzić ne bi tako branili Bus Plus i sopstvene interese kao što je to radio Jugoslav Ćosić, ali umjesto, očekivao je očigledno Šapićeva trpolistu, a dobio je gangulu. Umjesto da povuče ručnu, Aleksandar Šapić je dao pun gas i potpuno iznenadio Jugoslava Ćosića kada je rekao ne da sad ja neću dogovor, sad grad Beograd neće dogovor, hoću sve ono što su uzeli da se vrati gradu Beogradu i podneće krivičnu prijavu protiv prethodnih rukovodstava grada i protiv naprednjačkog i protiv, znači, DS-a, odnosno Dragana Đilasa od 2011. kako je rekao, pa do perioda kada je on preuzeo upravljanje gradom Beogradom. Ćosić je naterao na ručnu i video je Ćosić da je pogrešio što je čačkao to pitanje i što je postavljao to pitanje Šapiću. Ali znate šta je tu najzanimljivije? Posle tog njegovog gostovanja, mediji uopšte nisu preneli to kao vest. Sad pazite, izvukli su iz tog gostovanja mediji da je Šapić najavio krivične prijave protiv Savskog nasipa i protiv građana, što on jeste spominjao u toj emisiji, ali da nijedan medij nije objavio kao vest da je najavio podnošenje krivičnih prijava protiv prethodnih gradskih rukovodstava. Pa to je prosto neverovatno. Sad zamislite sve te medije. Zamislite, recimo, evo opozicioni mediji, kako kažu Nova S, N1, Danas. Pa zar to nije vest? Da je najavio, on je ispred SNS-a gradonačelnik, kao što mu je i rekao Jugoslav Ćosić, a prethodna vlast su Goran Vesić i Zoran Radojičić, odnosno Siniša Mali, takođe iz SNS-a, znači te dve gradske garniture, ali i Dragan Đilas iz Demokratske stranke. Niko od njih reča nije rekao, kao što ni jedan vladajući medij nije preneo tu informaciju. I pazite, niko nije tu budala. Svima je odmah apsolutno jasno. Kogod je pogledao tu emisiju, svako ko se bavi politikom, jasno mu je da je neko ozbiljno, da je Šapić pogodio u centar mete i da ozbiljni interesi su zakočili da se o tome ne piše. Onda je na Twitteru, jel te, isečan taj deo emisije, neko je tagovo sve redom i Đilasa i Šapića i Vesića i Vučića sa tim isečkom emisije i posle toga neki sat vremena reagovao je Dragan Đilas. I tačno sam znao da će on prvi, jel te, da reaguje, on nije mogao da izdrži. Tačno sam i predvideo da će on biti taj koji će se prvi oglasiti po tom pitanju. Da je dao izjavu, jel te, prenela je Nova S, neku smušanu, kao kako je, eto, on zaključio posao koji je bio od interesa za grad. Zašto to nije zaživelo u punom kapacitetu, okrivio je Beograđane, koji nisu želeli da otkucavaju karte i da ulaze isključivo na prva i srednja i zadnja vrata, izlaze na srednja. Znači, narod je, jel te, uvek kriv za njihove genijalne poteze, ali on je doveo tursku firmu, svetski priznatu, dali su mu najbolju moguću maržu i tu nema ništa sporno. Sporno je kasnije ono što je radio Vesić. Drugim rečima, nemoj mene, Šapiću, da diraš, udri, brate, po Vesiću, pusti mene. I sad ja tu gledam, ne mogu da verujem. Znači, nasmejak se grohotom na to javljanje Dragana Đilasa. I sad, ajde, da krenemo prvo. Kaže, nije koštalo ništa grad Beograd. Pazite, Dragan Đilas ima obraza tako nešto da izađe. Pa što, Dragane Đilasu, ne dođeš bre na televizijski duel? Pa da vidimo šta je to koštalo grad Beograd. Evo, dajem ti 30 minuta, ti da pričaš, ja 3 minuta.
Znači, taka vremenska proporcija neka bude. Ako ti za 3 minuta na pitanja i dokumentaciju koju ti ja iznesem ne budeš se srušio sa stolice, evo ja skačem na glavu iz studija. Samo da krenemo toga, ništa nije koštalo grad Beograd. Pa zašto si platio 6 miliona evra iz budžeta grada, zašto je dato za uvođenje validatora? Znači, kada su dobili posao, zaključeno javno privatno partnerstvo, dobili su taj posao, je li tako, od grada Beograda, podigla je firma, znači konzorcijum Lanus Apexa, podigao je kredit 12,5 miliona od Erste banke za uvođenje tog sistema, a onda grad Beograd daje 6 miliona evra za uvođenje validatora. Zašto? Kad je to obaveza firme koja je dobila taj posao. A 6 miliona evra da se uvedu validatori, pa da ode se sad kod vlade Amerkara, da odu u Johna Kennedy-a i da kažu, da tužilaštvo krene da ispituje, da kaže gde je tih 6 miliona evra koliko si naplatio uvođenje validatora, znači 2.500 evra po autobusu, pa čovjek bi doživeo srčani udar, pao bi u nesvest. Oni ne zna, mučenik, šta njega i njegovog brata dignu, oni ne znaju bre da je toliko para to Lanus knjižio kao trošak grada u Beogradu. Oni 100.000 evra nisu uzeli za to uvođenje validatora. 6 miliona evra da se uvede u gradski prevoz ti validatori. Znate vi šta je validator? Uzmete jedan tablet. Koliko košta najjeftiniji tablet? E, to vam je kao taj uređaj. Znači ima SIM karticu, ima unutra učitanu aplikaciju. Taj validator ne može da bude više od 200 evra. I da se to uvede, pazite, 2.500 se knjižilo po autobusu, je li tako? Za one zglobne autobuse veće, zavisnosti koliko ima uređaja. To su vam 4 šrafa. Uzmete onaj imbus ključ sedmicu, zašarafite. I ima tu jedan pipa posao, jeste, morate žicu, onu struju, da samo ukačite na pajanje. Pa bre, čoveče, ste vi bre normalni, to i plaćate 2.500 evra. Da vi, to je 10 minuta posla po autobusu. I da vidim majstora koji će dođe i kaže ja sam 2.500 evra naplaćivo za 10 minuta posla. Pa to svako skoro može. Ajde, jedino što je električar to što treba da spoji sa strujom, ali svako bi mogao da uzme 4 šrafa da zašara fimbus ključom, bre, o čemu pričati. Samo to, Dragane Đilasu, da objasniš. Ljudi bre, koga vi zebate? Pa tu je moralo od tih 6 miliona evra da bude najmanje 20% milion evra da se vrati kao porez kasnije državi. Nula je dobijena. Znači, jedan krompir je dobijen za taj porez, zato što je to Lanu sve kasnije rasknjižavao i izvuko sve pare. Znači, 12,5 miliona kredit, 6 miliona od grada Beograda, dodatnih sredstava za uvođenje sistema, 18,5 miliona, pa to sve zajedno nije koštalo milion. Znači, u startu su pokrali. U startu je preko 50 miliona evra bila krađa, to jako dobro zna Dragan Đilas. 30 miliona u startu donirao Telekom. Znači, Vlada Lučić, Branko Radujko, Draško Petrović, svi su oni zarobio. U startu državu je koštao 50 miliona evra, plus da ne govorim kasnije koliko je se para izvlačilo i koliko je para opljačkano kroz taj sistem. I ti imaš obraza da izađeš da kažeš nemoj mene, sve je bilo čisto, ganjaj jel te nekog drugoga. Da pošalješ poruku Šapiću. Pa čoveče, ja prosto ne verujem. Ali znate šta je tu dobro? I Đilas spomenu, kaže, to je renomirana turska firma Kenta Kart. Ja se smijem, čekaj me. Pa taj Kenta Kart koji je došao preko Šapića. Stefan Pulejkovski, Šapićev prijatelj, je bio predstavnik tog Kenta Karta. Pričao sam u prošloj emisiji. Šapić ga dovodi kod Dragana Đilasa, gradonačelnika. U tom trenutku tender nije bio ni raspisan. Samo je objavljena vest da grad Beograd želi da zaključi taj posao. I ta renovirana firma kad je došla kod Đilasa u kabinet, šta im je rekao Dragan Đilas? Tender je namešten za Savu Terzića i Nešu Roaming. Možda ideš, znači, samo u Lanus kod njih. Znači, gotovo, ne vredi. Pa oni kažu, ljudi, još tender nije ni napisan, nema kakvi. To je unapred već sve dogovoreno. Nemaš tu sad da tražiš. Jedino da odeš u Knjeginje Zorke 2 u Lanus, pa ako njima treba nešto od tih tvojih validatora, ako možete tu da nađete interes, njima se idite i dogovorite. Znači, oduvo si tog renomiranog turskog partnera bez ikakvih problema. Kako je prošao kod Save Terzića, jel te, u Knjeginje Zorke 2 Pulejkovski, to sam objasnio, neću se sad ponavljati, neću dužiti, ali toliko o tom renomiranom turskom partneru. I odmah da vam kažem, od te arbitraže nema ništa. Znači, Turčin, turski gazda Kenta Karta, da tuži državu Srbiju, nema šanse. Pa nije lud, mislim, drugo, zna da je to ceo posao kriminal.
On je tu dobio krompir, to najbolje Šapi zna, on je doveo te Turke. Možda je on i hteo čovek neki deo zato što je prosredovo, ali ih je Đilas oduvao, stavio ih na mesto, vi ste sitna riba, niste bili za kombinacije takve u tom trenutku. Krompir su dobili onako precrtana dupla nula. I sad Turčin sve i kad bi hteo da rizikuje za taj kriminal da upropasti svoju firmu i svoj bonitet, nema šanse. To nema Turčina ništa. Jedino, ako nisu Turčin, ne misli Đilas da su Turci Sava Terzić i Neša Roming. Mislim, jedino tako. To sigurno nisu. Pazite, Sava Terzić nema šanse da je dobio međuvremenu tursko državljanstvo. To što on sad piše Ani Brnabić, Goranu Vesiću i Siniši Malom i predstavlja se u ime turskog gazde, pa nema veze sa Turskom. Čoveče, samo je nacrto kome je davao tal. Znači, plaća. Kad već plaćam reket Ani Brnabić, Goranu Vesiću, Siniši Malom, baš gleda divno čuda, baš da se tim ministarstvima obrati. Hajde sad za taj reket nam pomozite. Zovite Šapića, urgirajte nekako da se i on uvuče u tal da se dogovorimo. Pa mislim, jedino je to dobra stvar. Da je postao turski državljanin Sava Terzić, nema šanse. On i u Tursku ne može da ide. Znate, kao je veza njegova sa Turskom? To što ne može u Turskoj banci je dobio ni kredit. On je tražio kredit od Hal banke i nije dobio ni 1000 dinara kredita. Znate zašto? Zato što oni imaju bazu Interpola i prolazi im njegovo ime kroz bazu Interpola. Da je umešan u šverc narkotika i pranje novca od droge. E onda je on pisao direktoru Halk banke, Sava Terzić, da je njemu decembra 2005. godine ukraden pasoš i da je to neko sa njegovim pasošem ga zloupotrebio i koristio njegov pasoš za šverc droge i pranje para. Znate, a od 2006. pazite, tu je njegov, znači, važeći pasoš navodno ukraden, a 2006. firma koja nije njegova, znači da je vlasnik firme, kaže, on je bio moj običan uposlenik, ja sam tu firmu prodao drugom licu, e on se na telefonski poziv uknjižava, znači u firmi koja nije njegova, kod Miladina Maglova u APR-u. Znači, ono što je njegovo pasoš, to nije njegovo, a ono što nije njegova firma, e, to je njegovo. Ali to može kad ima advokate kao što su Sejas Pahović, Vlada Gajić, Goran Pejček, Lidija Marković, Marina Tomić, ova Vesna Lončar, pa mu oni tako savjetuju i oni mu te kombinacije završavaju. E, to vam je tako i danas. On je tobožnji neki Turčin koji preti arbitražom i za koga Dragan Đilas, jel te, u svom medijskom oglašavanju kaže da je to renomirana strana firma. Pa si kaže Šapiću koji je doveo turski Kentakart u taj posao. Mislim, to je, ljudi, totalna nebuloza. Ali evo idealno, pošto ih je Kentakart se svima obraćao, evo televizijski duel, dok još nije podnesena ta krivična prijava, neka dođu, znači, i Dragan Đilas. Znate ono ko Vučić kaže, evo pet na jedno, evo i ja kažem, i Dragan Đilas, i Ana Brnabić, i Goran Vesić, i Siniša Mali, i Sava Terzić, i Nešo Romin, kogod oće, nek svi dođu na duel. Onako, đuture, nikakav problem, ja dolazim sa dokazima i sa dokumentacijom, pa da vidimo. Znači, ljudi, da sam ja tužilac, evo ja garantujem glavom, za 6 meseci, prvostepena presuda, ako ne oteže apelacija, za godinu dana pravosnažna presuda. Znači, dokaza imam toliko. Znači, ovaka kutija dokaza samo za ugovore sa Erste bankom. Znači, dokumentacije koliko nećeš, svaki papir. Crno na belo. Ne mogu da nađu, oni ne bi mogli da nađu veštaka, najkorumpiranijeg veštaka da nađu. I da je pritom slep kao Filip Višćić. Da ne može da čita brojeve i cifre koje mu se stave. On ne bi mogao da im potpiše da im je ta dokumentacija ispravna i da je u redu. Znači, nema potrebe da gledamo video i audio snimke i slušamo. To obaška, to je za narod. Neka narod vidi, znači, kako su i šta radili i dogovarali. Znači, isključivo kroz dokumentaciju, kroz ugovore, kroz transfere novca, kroz papirologiju, crno na belo, beton, sve pod konac. Znači, što se tiče toga, imam apsolutno spakovan predmet Bus Plusa. I tu su zarobiju svi. Znači, jedini Miki Rakić nije koji se izvukao zato što je umro. Boris Tadić, koji radi kao savjetnik u kojoj telekomunikacijoj kompaniji Boris Tadiću, i ti na TV Duel slobodno možeš da dođeš. Zašto si dobio taj posao kad si prestao predsjednik da budeš? Obećao si da ćeš me tužiti, nikad me nisi tužio, prošlo je već 4 godine. Zato što si učestvovao u krađi patenta o zakonitog, znači, vlasnika firme Certus, ukraden mu je patent, pa na osnovu tog patenta je, gle čuda, baš telekomunikacijona firma gde si sad savjetnik otvara
mobilnu banku, Telenor banku. I posluje. Pa je onda zakočila kad je Ustavni sud vratio taj patent, jel tako, dok mu ponovo niste oteli patent. Znači, zbog toga si tamo, uzimo si pare. Pa onda Dragan Đilas, pa onda Siniša Mali, pa onda Ana Brnabić, pa onda Goran Vesić. Znači, Aleksandar Vučić, Andrej Vučić, Predrag Mali, svi spakovani. Zbog tog Bus Plusa. I Aleksandru Šapiću kažem, samo, brate mili, udri pun gas. Ako može on da istera to do kraja, pun gas, nogu, ovu ciglu na gas, zaboravi na kočnice, pakne, skloni, samo onu brodsku sirenu i trubi, du, do maja. Čovjek je postao predsjednik SNS-a, Vučić se povlači i njemu ostavlja partiju i nagurisat će ga za predsjednika. Znači, ne mora to Šapić istirati do kraja, ja ću to istirati do kraja. Ali ovako, ako nastavi da trese, on je u maju predsjednik SNS-a. A ako slučajno gradskom pravobranilaštvu ili tužilaštvu zafali neki papir, neki dokaz, ako me lepo zamole, nije problem, ja ću to da im dostavim. Jer je ovaj slučaj, ponavljam beton, kad bude narod odlučio mene da podrži, da bude ministar pravde, ja vam garantujem glavom, svi ovde pobrani bit će spakovani, nema potrebe da im se određuje pritvor. Evo i to, nikakav problem na osnovu dokumentacije za 6 meseci prvostepena, za 12 meseci pravnosnažna presuda i oni su beton u zatvoru, oduzeta im je sva imovina, sve je to zaplenjeno i taj slučaj je rešen. Znači, crno na belo. Bus Plusu ću tek, naravno, da se bavim i u narednom periodu. Prešao bih na još jednu aktuelnu temu kojom sam se ja manje više jedini u javnosti bavio i prosto na nove činjenice red je i da odreagujem i u ovome obraćanju. Naime, videh da je u četvrtak u Informeru, dnevnom listu, izašao oglas javni koji je dao Vladan Vlajković, osuđen zajedno sa Momčilom Perišićem u tom postupku za špijunažu, gde on nudi javno, jel te, nagradu za lice koje bi dostavilo mu snimak hapšenja Momčila Perišića i obećava nagradu od 50.000 evra. E sad, pošto sam ja javno pozvao televizije sa nacionalnom frekvencijom, baveći se i slučajem Momčila Perišića, da uživo se odradi emisija gde bi ja doneo fleš i pustio videomaterijal vezan za aktuelni taj slučaj. Naravno da ovim putem sad ja javno evo, imam da se oglasim i da se iskažem da i dalje ta ponuda stoji. Ja sa materijalima ne trgujem, ne prodajem ih i ne radim takve kombinacije. I evo, i za tog Vladana Vlajkovića, i za Momčila Perišića, i za sve, opet ponuda. Znači, televizija sa nacionalnom frekvencijom, isključivo uživo emisija. Ja dođem sa videomaterijalom. Pre emisije neka to javno obećanje nagrade Vladan Veljković uplati za lečenje dece, za Dominika i za Sofiju. Video sam eto baš taj iznos za, fali za troškove lečenja za to decu. Vidite i na ekranu jel te, njih, znači o kojim se licima radi. Taman možemo, eto, može on da pomogne meni. Taj novac apsolutno od njega za taj slučaj ne treba. Bolje da se pomogne nekoj deci, da se televizija koja bi ugostila obaveže da prihod od reklama, od emisije koja će sigurno biti jako gledana, to će mnogo ljudi da gleda, kako od reklama na televiziji, tako i od reklama i prihoda sa YouTube kanala, takođe uplati u humanitarne svrhe za lečenje dece, da li može u fondaciji Budi human ili u bilo kojoj drugoj fondaciji, svejedno je, ali da ode za potrebe lečenja dece, a mi da odradimo tu emisiju i da krenemo redom sa svim filmovima. Ne selektivni dokazi, znači bit će i to što zanima Vladana Veljkovića, ali da krenemo od početka. Jel Momčilo Perišić tvrdio da nije uzimao novac? Jel Vladan Veljković tvrdio da Momčilo Perišić nije uzimao novac? Jel Milomir Marić, kad je ugostio Momčila Perišića na Happy televiziji, tvrdio takođe da Momčilo Perišić nije uzeo novac? Da pogledamo film, znači da vidimo kako Momčilo Perišić uzima novac. Pa da vidimo šta pričaju John David Neighbor, šef CIA za jugoistočnu Evropu i Momčilo Perišić. Šta to njega zanima i šta sve njemu referiše Momčilo Perišić. Pa da vidimo priznanicu u notes ovom Johnu Davidu Neighboru kako potpisuje Momčilo Perišić. Inače, notes koji je nađen prilikom hapšenja Neighbora. Da vidimo kako se
tajne narezuju generalštabu, kako se predaju Vladanu Veljkoviću, kako Vladan Veljković to nosi Momčilu Perišiću, znači sve, i kako dolazi čovjek kod njegovog Obrenovac i kako on odlazi kod Momčila Perišića kući, sve registarske oznake automobila, sve video, znači snimljeno, čuje se i audio i njihovi sastanci po kafićima, sve to fino da se pogleda, da se objavi i da se pusti. Ja sam siguran, pošto ja mislim da bi trebale najmanje dve emisije da bi se sav taj video materijal vidi, da bi Vladan Veljković uplatio još 50.000 evra u humanitarne svrhe za lečenje dece, samo da ne izlaze dalje ti više filmovi. A ne selektivno da vi tražite neki film zato što hoćete da tražite neke proceduralne propuste da biste ukinuli, jel te, Jasmina Vasović, da bi ukinula tu presudu. Neka vidi ceo bre narod, neka vidi ta Jasmina Vasović i sudije Vrhovnog kasacionog suda, pa da vidim posle tog filma koji bi se objavio kako planiraju da ukinu presudu, pa pošto je krivično delo zastarelo, da Momčilo Perišić i ostali sa okrivljeni sa njim se izvuku krivične odgovornosti. Svi dokazi. Znači, prvo, nije bilo nikad nikakve proceduralne greške niti propusta. Znači, sve odrađeno po PS-u, tako čista krivična prijava ne postoji. Da je sve rađeno po zakonu. Svi materijalni dokazi su predati vojnom tužilaštvu i tada je postupak bio otvoren za javnost. Pošto Amerikanci nisu mogli da utiču na vojno pravosuđe, ugašeno je. I prebačeno je na civilne sudove. Međuvremeno i Momčilo Perišić otišao u Hag. Pa nije odvojen postupak, razdvojen postupak kao što je mogao biti, pa da ostalima se sudi u odsustvu Momčila Perišića. Nego su čekali da on umre u Hagu, jel te? Pa pošto se to nije desilo i pošto se vratio, onda su im ovde obnovili postupak pa su to vukli. Pa tačno se zna. Znači, svi dokazi koji su predati, kako su uklanjani iz sudskih spisa, da su završili u škar spisima, neka pogledaju sudije Vrhovnog kasacionog suda škar spise, videće sve od video dokaza što treba, što je izuzeto. Zna se i ko je sklanjao dokaze i ko je uništavao dokaze, znači, nema potrebe da sad govorim o tome, posebna emisija svakako to zaslužuje. Znači, sve odrađeno cakum pakum crno na belo. Ne postoji nikakva mogućnost da zbog nekog propusta ili tehničke greške ili zbog neke pravne procedure, ta presuda bude ukinuta i vraćena na ponovo većanje apelaciji, pa naravno onda o tome ne može se odlučiti zato što je krivično delo zastarelo. Znači, džabe oni to pokušavaju, ponavljam, svi su dokazi crno na belo, ali ja ne znam zašto se svi plaše jedne takve emisije, zašto niko ne sme da odgovori na tu moju javnu ponudu. Pa ne sme ni Milomir Marić da mi ni Predrag Ranković Peconi odgovore na e-mail. Evo, još jednom javno, po treći put, pošto na mail direktni koji sam poslao produkciji televizijske kuće Happy, nisu odgovorili, treći put javno apelujem i pozivam da mi odgovore i da mi daju i dozvole saglasnost da koristim videomaterijal iz njihove emisije, da bih i kod sebe na YouTube-u, evo, tada umontirao i pustio deo filma o kome govorim. Pa da mogu građani Srbije to da vide. Ne razumijem čega se boje da ne smijem na jedan e-mail da odgovore. Ajde, Milomire Mariću, kad si znao, jel te, kod tebe u emisiji na Happy televiziji, da me pominje Momčilo Perišić, kome je jako dobro poznata sadržina moje emisije, kada sam govorio na temu njegove saradnje i špijunaže u korist i za račun CIA, onda makar udostoji se da odgovoriš na jedan e-mail koji ti je upućen ili na, evo, treće video obraćanje koje vide stotine hiljada ljudi u Srbiji, a ti ne smeš da odgovoriš na taj e-mail. Pa da vidimo da na mom YouTube kanalu, ponavljam, znači, deo tog snimka, da građani imaju prilike da vide ko je Momčilo Perišić, šta je radio Momčilo Perišić, kako je uzimao novac i kako je potpisivao priznanice Neiboru, pa da znaju kakvi hoštapleri, izdajnici i barabe su prethodnih 20 i nešto godina vladale ovom državom i kako su nas uništavali, i da onda nije ni čudo što se mi nalazimo u ovakvoj situaciji, što smo završili tu gde smo završili. Ja sam hteo, pored ove teme, da se bavim, jel te, i slučajem Veljka Belivuka, odnosno ova emisija je samo za to je bila planirana, međutim, evo, već vidim da i ovaj deo poprilično traje, a Belivuk bi sam trajao sigurno, analiza svedočenja Bojana Hrvatina, preko 2 sata, tako da ću ipak odlučiti da ovo objavim posebno, a odmah, vrlo brzo, i samo emisija o suđenju Veljku Belivuku, jer to zaista ima preko 2 sata sigurno da traje jedna takva emisija. Tako da, eto, očekujte u narednih par dana još jednu emisiju, a
do skorog viđenja, do pobede, pozdrav!